Ni jedna nije joj ni do kolena. Jer ona je prima domna. Maja Nikolić između nastupa, šetnje sa sinovima, treninga, nađe vremena za shopping i naravno za ekipu Ekskluziva. Atraktivne haljine neizbežan su deo njenog imidža. Prava žena, po mom mišljenju, trebalo bi češće da bude u tim mini suknjama ili suknjama do kolena i u haljinama. Ipak smo mi žene, obavezno dekolte. Te male plave, to su ti prave, male barate, aha, te male plave, samo se prave, ne dajem plavim vešticama. Ugledajući se na svetske zvezde, vrlo često menja frizuru. Prošli omot CD-a sam svoju dugačku kosu ofarbala u crveno. Evo sad je želo da imam imidž kao Lady Gaga. Maja smatra da svaka pevačica mora da drži do svog izgleda, a ona je na svoj izuzetno ponosna. Svaka naša zvezda mora da izgleda, bez obzira što živimo u Srbiji, mora da izgleda uredno i doterano 24 sata. Ja se ne stidim svoje linije, rodila sam dva sina, pet puta sam bila trudna, troje dece izgubila, ali ja brinem o sebi, treniram kickboks 15 godina, tri puta nedeljno idem u teretanu i mislim da imam liniju kao devojčica od nekih 25 godina. Jako sam ja matora, 11. aprila punim 36. Nedavno je imala manju nezgodu jer skoro sve popravlja bez pomoći muškarca. Menjam sijalicu, menjam gumu, umem da popravim kad mi nešto ne uradim sa akumulatorom i sa svećicama, sve moram sama. Ipak u njenom životu postoji neko poseban. Ja sam uvek zaljubljena. Trenutno to je osoba koja nije sa naših prostora. Od nedavno nastupa i u klubu Andrije Miloševića, za koga kaže da je omiljeni glumac. Teško njemu ako se bude zaljubio u mene.